Dobar dan, izvolite, sedite. Dobar dan. Za početak, navedite mi 3 osobine koje vas opisuju. Snalažljiv i snolažljiv. Dobro, recite mi da li ste takmičarskog duha? Možda, nemam pojma. Kako podnosite poraz ili neuspeh? Poraz? Pa ne znam ti ja za tu reč, drugar. Malo poštovanja, molim vas. Opišite mi vašeg idealnog šefa. Idealan šef će mi obezbediti sve ono što ja budem zahtevao. Naravno, neće biti tvrdoglav, s obzirom da zna ko je moj otac. A vaš otac je... Alo, Ćale, čemu se ovde radi? Pa jesi ti njih zvao jutros? Oni se pravi, oni mene ne prepoznaju. Čemu se ovde radi, čoveče? Da ti to mene šalješ? Alo, neću više da dolazim na ovakve gluposti. Dobro, čujemo se. Gospodine Petrović, izvinite, nisam vas prepoznao. Izvinite, molim vas, da, vaš otac je zvao. Jutros rekao je da ćete doći, baš mi je drago. Naravno, imamo posao za vas. Za početak, pomoćni glavak, da li vam odgovara? Možete posle da napredujete, mislim, brzo, ako je mladom gospodinu po volji. Nadam se da nemate ništa protiv. Nemam, a da li je bilo potrebno da zovem Ćaleta? Nije bilo potrebno. Vidimo se već sutra, na moje veliko zadovoljstvo. Pa, ćao. Doviđenja.